U selu živim, u selu radim. Samo na televiziji Fruška Gora, nedeljom u 20 sati. Kako razvijati sopstveni biznis u svom selu. Projekat Ekonomsko osnaživanje sela razvijajmo porodični biznis sufinansira Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo je novo izdanje emisije U selu živim, u selu radim na programu televizije Fruška Gora. Kao što već dobro znate, u pitanju je projekat Osnažimo seoski biznis koji sufinansira Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. Moramo da budemo u ovakvoj buci, naprosto oprostit ćete nam jer ove nedelje prikazujemo jedan pravi porodični biznis u Belegišu. U pitanju je firma Profi Plast koja se bavi proizvodnjom plastičnih elemenata kao i proizvodnjom alata. U pitanju je firma Siniše Radinovića koji je pre 12 godina rešio da napusti dobro plaćen posao i da zasnuje sopstveni porodični biznis. Danas u Profi Plastu radi on, radi njegov sin, zet, kao i 18 radnika, a ovih dana očekuje se zaposlenje još nekoliko lica, svi iz Belegiša. Jedna prava porodična priča u kojoj se između ostalog proizvode i opingeri kao i drugi plastični proizvodi, poput čaša za avione Etihada, ali i drugih plastičnih i metalnih elemenata. Ovu priču danas pričamo sa Sinišom Radinovićem, ali obilazimo njegovu halu i proizvodne pogone na 600 kvadratnih metara, za koje kaže da će se ove zime proširiti. Uživajte u porodičnoj biznis priči kao što smo uživali i mi, snimajući emisiju U selu živim, u selu radim. Pa vidite ovako, 2005. godine napustio sam tu firmu u Starim Banovcima, jedna firma koja je onda značila za jače privatne firme. To je bilo 2005. godine. I krenuli smo nešto, da kažemo, samostalno. Razmišljali smo prvo šta da radimo, da li ćemo da se bavimo nekom poljoprivredom ili ćemo da nastavimo ovaj posao. Ali su tu trebale neke mogućnosti druge, novčane, da bi krenuli u ovo. Što sada radimo? I kroz neki manji posao došli smo do nekih para, pa smo kupili neke mašine veće i onda smo opet zaradili neki novac, pa smo kupili opet dalje, pa smo radili u jednoj prostoriji gde smo imali 5 mašina, pa je onda to postalo malo. Znači, kako je to postalo malo, razmišljali smo odmah da se širimo dalje, da bi napravili jednu halu veću, da možemo da sve te mašine smestimo, da možemo da radimo bolje. Znači, sin je uključen sa mnom od malena. Supruga trenutno radi u ovoj firmi gde sam ja nekada radio. Majka mi je isto radila u toj firmi. Znači, tako da smo svi oko te plastike i metala uključeni i znamo sve to. Sada trenutno u ovoj firmi Profi Plast zaposlen je zet, sin, snaja. Imamo oko skoro 20 radnika, znači, koji su svi prijavljeni.
i još sada za sljedeću nedjelju ili za 10 dana treba da primimo još troje četvoro njih. Tako da gledamo samo napred da idemo. Uvijek nam je bila linija ova, da kažemo, uzlazna. U svemu tome, vjerovatno, treba imati sreću. Zdravlje na prvom mjestu, ali i ta sreća mora da dođe do nečega da bi imali. Ali prvenstveno i taj neki rad, svoj rad, znanje, preneo sam na sina i tako smo sve to krenuli, znači, tom nekom putanju smo krenuli. Aleksandre, tvoj posao je ovdje praktično da projektuješ te prototipove, tako, na 3D štampaču. Šta radiš ovdje u svojoj firmi? Eto, i čujemo da si tu već 12 godina, tako, i preko četka. Tako je. Prvenstveno to je 3D modeliranje, konstrukcija alata i programiranje CNC glodnica. To je osnovni posao. I ovdje se praktično napravi prototip koji dalje ide u proizvodnju. Kako izgleda taj deo tvojeg posla i konkretno šta se ovdje radiš? Tako je. Prvo modeliramo, ljudi pogledaju da li to zadovoljava njihov prvobitnu zamisao. Na osnovu tog uzorka radimo dalju izradu alata ili kalupa za plastiku. Možemo reći da je ovdje prava napredna tehnologija kada je proizvodnja u pitanju. Trudimo se da ispratimo najnovije tehnologije koliko je to u mogućnosti. E sad, ono što je meni interesantnije jeste da si ti sin vlasnika i da si ovdje 12 godina, čujemo i pre početka. Pa kako sa tvog stanovišta izgleda ovaj porodični biznis i kako ti plivaš u cijeloj ovoj priči? I da li će ostati sve to na tebi posle? Naravno, to ja ću preuzeti taj posao, tako da bilo je mukotrpno, puno odricanja, ali eto, dođe se do nekih rezultata koji se vide kasnije. Tako. Tata kaže da ne bi ništa menjao. Da li bi ti menjao nešto u odabiru porodičnog posla? Iako nije bilo prvobitno tvoja odluka, jeli? Ali... Ne, ja sam se uklopio u sve to, tako da nastavljamo. Pretpostavljam da od ovoga živi i tvoja porodica. Tako je. Nastavljaš dalje? Tako je. Ne zadržavamo te, radi svoje posla, mi ćemo da razgledamo halu. Nema problema. Evo, sad smo iz ovog našeg kancelarijskog prostora izašli malo u proizvodnju, vratit ćemo se mi ponovo u kancelariju. Ovo izgleda kao jedna muška hala i sve što ima veze sa muškim poslom, ali smo ipak pronašli nešto i što se tiče žena, to su Offinger, ili kako je moja baba znala da kaže Aufinger, ta nemački izraz. Evo, proizvodite njih, ovo su proizvodi koji odlaze u inostranstvo, tako? Yes. I kako sada teče ta proizvodnja? Imamo ovdje i muške i ženske radnike, nema veze, mogu svi da rade, ali tako? Tačno. A kako sad izgleda proizvodnja? Ovo su baš mašine namenjene, znači, za to? Znači, ovo su mašine, dve mašine gdje se liju Offingeri, znači, ovo su kalupi, vidite, znači ovdje, komadi ispadaju dole, oni sada uzimaju, stavljaju ih ovdje na jedan deo gdje se hlade. Ovdje poslije dolaze na montažu, stavljaju se ove kukice, na ovom delu ovdje deklaracije, gumice, i pakuje se u kutije, ide na paletu, strečuje se i to je onda završen. To je proizvod, yes. Tako. Tu postoji još jedna mašina sa druge strane, yes, koja služi za proizvodnju kukice. Jeste, ta mašina proizvodi ove kukice gore što idu, znači ona njih proizvodi. Sada radimo na tome, inženjeri nam crtaju mašinu koja će biti robotizowana, znači robota koji će da uzima komade ove kukice i da stavlja, da bi olakšali radnicima da ne moraju to da rade. Njihovo će biti onda samo da stavljaju gumice, kartone i da slažu kutije, da pakuju. Praktično, ovaj posao koji sad ovaj momak radi neće biti potreban, yes, to će raditi robot, tako? Tačno, idemo na to. I koliko se dnevno proizvede ovakvih Aufinger ili uopšte kapaciteti, kakvi su vam? Da li postoji tu neki pregled kako to funkcioniš? Pa, za 24 sata
24 sata možemo da proizvedemo ne do oko 35.000 komada. I to sve odlazi? To sve odlazi. Ali to je malo, vjerovatno će još da se proširi proizvodnje. 24 sata, 35.000 komada. Svaka vam čast, impozantna cifra. Sve je počelo sada gdje se nalazimo, ovdje je bila jedna mašina koju smo imali, stara jedna mašina za livenje plastike, preradu plastike. Znači i sa tom smo mašinom krenuli i odatle je sve počelo. Znači. Što danas proizvodite? Danas proizvodimo, znači dosta radimo ove kalupe, alate za livenje plastike, znači za klijente po Srbiji, Staroj Pazovi, ovdje, Batinca, znači najbliži pričamo o njima. Radimo za njih, znači kalupe, te alate za livenje, alate za proizvodnju gume i tako. Naši proizvodi koje mi sada trenutno radimo, znači imamo, radimo 3 godine, radimo proizvod jedan koji se koristi u avionima, čaša za etikat, znači. To je proizvod koji mi radimo 3 godine, lijemo za njih. To je za jednog klijenta iz Beograda, ali mi smo ovdje uradili smo kalupe i mi lijemo to. Radimo vešalice, ove Offingere, znači isto, to radimo za inostranstvo, za Holandiju, Francusku i Njemačku, trenutno. Sada ovih dana treba da potpišemo neke ugovore, otišli su, neki prvi šleperi su otišli i treba da potpišemo ugovore za dalje, za sljedeću godinu. Tako da se nadamo da će to sve biti kako treba i da će radnici imati posla za sljedeću godinu. Vi imate ovdje posla za svoju porodicu, rekli ste vi radite ovdje, sin, zet, još Snaja, radnika, Snaja. To je plata mjesečna i egzistencija za 20 ljudi koji rade kod vas. Jeste. Znači, ti radnici gledamo da budu prvenstveno ovdje iz Belegiša, znači da budu oni zaposleni, da budu zaposleni oni, prvenstveno to gledamo. Jedino imamo jedan bračni par iz Surduka koji je, ali to je, jest, tačno. Tako da oni su jedino, da kažem sa strane, ali to je tu, blizu su. I od toga, znači, te porodice faktički žive sa te plate. Vaši su radnici osigurani, sve one beneficije i one usluge koje jedan pravi preduzetnik i što država nalaže, vi radnici su, radnici su osigurani 24 sata, znači nebitno je da im se nešto desi, da li negdje drugdje, kući, nebitno, prilikom dolaska na posao, prilikom odlaska, nebitno šta je, 24 sata su osigurani, znači, što se tiče toga. I gledamo, znači, da im olakšamo sada posao, pravimo sada neke, imamo neki projekat gdje će se raditi neka automatizovane mašine koje će im olakšati sada trenutno što rade taj posao, da bi imali, da kažemo, malo više neke pauze i to. I što bolje uslove za rad. Jeste, sigurno. Ovo podrazumeva naravno i prijavu radnika i probni rad. Tačno. I sve ono što država zahtjeva. Svi su prijavljeni. Da bi se osjetili sigurno i da svi su prijavljeni, znači novi koji dolaze nedjelju dana imaju neki probni, da kažemo, rok, da vidimo da li njima odgovara, da li nam odgovara to, znači i tako se radi. Čim prođe nedjelju dana mi ih prijavljujemo i oni počinju da rade normalno sve, znači. Naša misija u cijeloj ovoj priči jeste da pokažemo da života na selu ima, da posao na selu može da bude, a ne samo klasično poljoprivredne proizvodnje. Rekli ste, treba znanje, treba sreće, treba rada. Jeste. Kako sam taj radnik sleda i da li ste se dvoumili, da li ste ikada pomislili gdje sam krenuo u sve ovo, jer svi znamo šta su preduzetničke vode, a ovdje sada vidimo jednu veliku preduzetničku priču koja je zahtjevala mnogo rada. Pa vidite, dok je bilo to sve manje, dok smo radili sin i ja, možda još jedan radnik, to je daleko bilo manje i manje nas je bolela glava. Međutim, sada sve to kako ide više, to se, posao se širi, ako se slučajno nešto stane, e pa ne mogu sada, neću da kupim tu mašinu,
ne treba mi to, neću da napredem. Znači, sami sebe onda ukopavamo. Znači, mi moramo da idemo, da napredujemo. Znači, ako hoćemo, moramo novije mašine. Da bi došli do nečega, znači, brža proizvodnja, olakšan rad, znači sve to. Nekada, Karen, radili smo nekada na običnim mašinama, glodalicama, ručno, pa smo pravili alate, međutim, to je sada neka prošlost i... Jest, to je prošlost i mora da se radi. I ovi mladi sada koji nastupaju, oni više oko tih znaju kompjutera, crtanja, sve to. Znači, sin ovde vodi i radi 3D modele, konstrukcije, sve sam radio, osamostalio se, da kažemo, maltene, ali ja sam... Učio sam ga od malena, znači nešto što sam ja, što kare znao, pa sam prebacio na njegovo to znanje i došli smo do toga nečega da možemo da radimo. Ali tu je i Zet, kako se Zet yes. uklapa u celu ovu yes. preduzetničku priču? I Zet je tu, on ima isto tu grupu radnika, vodi što se tiče tog izvoza i to on vodi tu grupu od 12 radnika i... Ja se nadam da će to sve da bude kako treba. Karijan, čekamo te ugovore da potpišemo i to će onda biti... Ja hoću da čujem priču sinje sin, ali hoću da čujem da je i Zeti dobar. Šala mala, svi su dobri, svi su dobri. Kažete, počeli ste sa jednom mašinom, stalno mora da se zanavlja, da yes. se napređuje. Koliko sa jednom, znači od 2005. evo sada je, znači 2017. Mi imamo sada negde oko 30-ak mašina koje za brizganje plastike, koje alatnici, znači, i gledamo, znači, da sve to bude modernizovano, znači, sve su, da kažem, ovde imamo i tri CNC glodalice, koje su najvažniji faktor, da kažemo, u proizvodnji alata. Tako da, ovde isto mašine za plastiku gledamo da budu novije proizvodnje. Za sada ne možemo još nove da kupimo, ali ćemo gledati u neko skorije vreme da dođe neka nova. Kako se država odnosi prema vama u smislu subvencija, nekog pa, vidite ovako, kredita, da li ste nešto koristili do sada ili je sve sa 10 prstica? Pa vidite ovako, ovo je sada pre 2 meseca, ovo je prvi put da smo nešto dobili od države i to me banka, Erste banka zvala, pošto smo klijenti njihovi od 2005. godine. Oni su nas zvali da vidimo ako hoćemo da učestvujemo na tenderu, tom, da prijavimo, znači, šta nam treba od mašina novih, da li ovo, bilo šta, znači za proizvodnju šta nam treba. I mi smo odlučili, pošto nam je trebao chiller za hlađenje mašina, odlučili smo da kupimo taj chiller i podneli smo sve te papire, zahteve, sve šta je trebalo preko Erste banke i odobrili su nam sve to i završili smo. Država je učestvovala 25% u tome. Mi smo 5% učestvovali i ovo je drugo kreditna 54 meseca valjda treba da je ostali deo, znači. To kažete kredit. Prvi put da... To je prvi put da smo tražili, znači nismo do sada smo sve radili sa našim sredstvima kako se zarađivalo, tako smo gradili jednu halu, drugu, treću, tako da evo sada nas očekuje izgradnja magacina jednog većeg gde moramo da skladištimo sada ove gotove proizvode, jer dolazi zima, imat ćemo probleme, tako da moramo da odradimo. Postoji jedna poruka za državu što se tiče podrške preduzetnicima i da li vi smatrate da bi nešto mogla da uradi za vas, koliko za vas lično, koliko za preduzetnike, eto 12 godina ste u tom poslu, ili se stvarno čovjek treba osloniti na svojih 10 prstiju i da je to najsigurniji put? Pa vidite, po meni je uvek ako možemo znači, od naših sredstava da pravimo, da kupujemo mašine, da gradimo, mislim da je to bolje. Jer država koliko god ona taj deo, ona učestvuje taj deo, ali opet banka nas dočeka ovamo sa kreditima, znači, ali su tu kamate, tako da jeste, opet kamata, znači gledamo da to maksimalno izbegavamo. I mislim da je bolje sa sredstvima, znači koje napravimo sredstva, da ih uložimo odmah u nešto novo i tako da radimo. Uvek smo gledali to... Učimo se onoliko koliko smo yes, dugački i to je onako to je, najjednostavnije. To je neka... Tako ste vi krenuli, rekli ste neki prvi novac od yes. 2000 evra, da je yes, vama to je veliko kao kuća. Prvi novac neki koji smo zaradili, isto bili neki prvi alat koji smo odradili 2005. godine.
i taj novac smo uložili odmah u veći strug neki, pa smo kupili, pa tu smo zaradili opet neke pare, pa smo kupili još nešto, neku glodalicu veću, i tako je došlo, sve jedno po jedno išlo, i eto, hvala Bogu, za sada ide, što kaže, ta putanja naša je, znači, ide na gore. Rekao ste preko 30 mašina, na koliko kvadrata? Na 600 kvadrata. Ukupno sada 600 kvadrata. 200 kvadrata imamo alatnici i 400 kvadrata imamo proizvodnog dela. Nekada ste se, kaže, te sudarali bukvalno među sobom. Radili smo na, da kažemo, 25 kvadrata, pa opet se radilo. Ne možemo to da zaboravimo nikada, ali eto, ipak smo i iz toga isplivali, izašli smo iz nečega i napravili smo nešto, i vidi se da je urađeno. I za te godine, jeste. Ali je mnogo, kažem, opet, mnogo je tu, mnogo je posla, znači odricanje nekih drugih stvari, da kažemo, ustajanje od 6 sati pa do 12 noću, znači, nekada i noću nas bude, znači, stala je ova mašina, moramo da siđemo dole, da pogledamo, da vidimo, da ne bi radnici stajali, oni će da ugase, i tako, oni što mogu, oni to otklone sami, normalno neće da... Ali to je tako, zato kuća nam je tu, nije nam fabrika na drugom mjestu negde, pa nego u porodici smo, znači, svi tu uključeni, da kažem. Treća smena postoji, tri smene se radi. Možda će biti i to, 4 smene, jedino, znači, nedeljom ne radimo, dajemo slobodno njima da mogu da odmore. Ipak je posao je to koji se radi, bolje da nedelju imaju. Pa, gledamo koliko toliko. Da, to je ono biti što se treba da pitam. Privatan posao podrazumeva da se radi 24 sata. Jeste, imamo pored Dunava, napravili smo vikendicu tu u Surduku, dole ispod bazena, na Guduri prvoj, i tamo smo napravili vikendicu, završavamo je sada uskoro, i mislim da ćemo gledati kako završimo posao, nešto, da idemo dole. Rekli ste mi da imate svoje tržište, gde ste orijentisani, da li je to više izvoz, da li su to više domaće firme i domaće fabrike koje vas koriste kao svoje dobavljače. Eto, gdje plasirate svoje? Pa vidite, imamo, znači, borba za tržište. Pa imamo, imamo, znači, domaće tržište ovdje što radimo, znači, te kalupe za livenje plastike. Za ove firme naše tu poznate, ima i ova firma u Staroj Pazovi, Miškone Plast, znači, radimo za njega. Ima firme po Beogradu, Batajnici, znači, Indija, ima, znači, ima dosta likarijama, opet, to je sve preporuka jedne do druge, čuli su za nas, kare, rade pošteno, dobro rade, tako da jedino je to, eto... To je bila vaša reklama. To je reklama od drugih, i eto do čega smo mi došli. A kako ste došli do inostranstva? Pa to smo došli do inostranstva sa jednim drugarom, koji taj posao radimo zajedno, taj izvoz Oettingera, i to, znači, sa njime taj posao radimo, i on je to organizovao, međutim, on ne može da organizuje ovaj deo što mi znamo. Znači, mi znamo da uradimo alat, da proizvodnju radimo, a njegov je taj marketing, i da nađe dobavljače. I tako, sa time, da nemamo problem, za sada ide sve kako treba, i nadam se da će da bude dobro. Svako vam čast. Da. Eto, za kraj, samo jedna poruka. Vi ste u ovoj priči 12 godina i sada imate već mnogo iskustva, da kažete šta je porodični privatan biznis, prednosti, mane i preporuka nekom ko se premišlja da li da krene u ovu priču ili ne. Eto, tu ste, pa da iz svog iskustva kažete neko svoje viđenje. Pa vidite ovako, svaki taj početak je težak. Znači, ja kad sam kretao, plašio sam se isto šta će da bude. Kako ću ja to, šta će uopšte u kući svi, i supruga, i ja, i deca, kako će se to izdešavati, kako da otvorim firmu, treba da prijavim firmu odmah, kako ću da platim taj porez, da ću zaraditi uopšte za taj porez, da platim državi, sad meni šta ostane, ostane nebitno. E tako smo, znači, mi krenuli, znači, to je samo, samo neka, znači, želja i upornost neka. Znači, ja sam teo i sebi da dokažem, a i teo sam drugima da dokažem, da može, znači, da može da se nešto kad se hoće, znači, samo upornost ta, i
normalno taj rad koji mora da postoji i tako da može da se dođe do nečega. I još ona jedna bitna stvar, koliki su apetiti, da se pružamo koliko smo dugački, ne više od toga, i pretpostavljam da svaki zarađen novac ide i dalje u unapređenje tog novca. Sigurno, to je normalno, znači kažem opet, znači mi gledamo pare koje god se zarade, da kažemo za život imamo normalno što treba, ali gledamo da ulažemo prvenstveno, znači da ulažemo u novije mašine i u sve, i to je nekako taj moto bio uvek naš, da se znači ulaže u novije. Koliko puta sam imao priče i sa suprugom, jao pa dokle ćete, zašto sada još ova mašina, pa zašto, ali to tako mora. Ako budemo stali, znači mi ćemo da kasnimo za ovima, da kažemo drugima. Ja opet kažem, Stara Pazova, Nova Pazova, tamo je centar plastike, tamo su dešavanja sva, kupovina, znači svi dolaze tamo, kupuju. Mi smo ovdje ipak malo belegi, jeste, i mi onda treba da se izborimo sa njima da bi mi ovdje preživjeli sve to. Da li biste menjali i da li ste bilo kada došli u situaciju da kažete sebi šta mi je sve ovo trebalo? I da li biste danas sa ove tačke gledišta uradili nešto drugačije kada je pokretanje ovog posla u pitanju? Pa vidite, kako god je bio taj početak, što kaže ono i težak i sve, sada se ne bi menjao, znači. Ovo znamo i to nam je, znači, posao koji je za dalju budućnost, i hvala Bogu imam i dva unuka, možda će oni to da naslede nekada sve, i učit ćemo ih da budu tu i da rade. Eto, mi vam onda želimo još više posla, još više izvoza. Hvala. I da sljedeće godine kada dođemo ne bude 600 kvadrata, neko bude bar 1000. Hvala. Toliko. I mnogo više radnika i mnogo više porodice koje će živjeti. Nadamo se. Mislim, hvala vam puno, puštite sada da radite, a mi ćemo još malo da zagledamo. Može. Kako izgleda vaša hala, moram da priznam, niko žena nije ovako čisto. To smo se složili i snimatelji ja. Hvala vam još jednom. Hvala. Poštovani gledalci, bilo je to sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije U selu živim, u selu radim. Danas smo sa Sinišom Radinovićem ispričali jednu pravu porodičnu seosku biznis priču u firmi Profi Plast. Vidimo se naravno i naredne nedelje sa nekom novom seoskom pričom i nekim novim pozitivnim primjerom kako može da se razvija porodični posao na selu. Budite i dalje uz program televizije Fruška Gora. Ovu emisiju sufinansira Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama. U selu živim, u selu radim. Samo na televiziji Fruška Gora, nedeljom u 20 sati. Kako razvijati sopstveni biznis u svom selu. Projekat Ekonomsko osnaživanje sela razvijajmo porodični biznis sufinansira Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama.